Pa u suštini, pripremni period je ono što je najbitnije, da se ekipa dobro istrči i da odradimo taj deo što se tiče trke i fizičke spreme. Gol kao gol i rezultat je manje bitan. Bitno je da se ekipa uigra što pre i da za vreme kad bude trebalo da se donose rezultati, to bude kompaktno sve. Toku normalnim jednim ritmom, naravno, treninzi su teški, ali druženje je ok, sve i to u smeh i dobro raspoloženje podnosimo dobro. Pa eto, odigrali smo tu utakmicu, rezultat kaj da kažeš manje bitnu, važno da se niko nije povredio. Mogu kažem eto, da sam presrećen zbog te odmah i asistencije, dobro za samopouzdanje, ali najbitnije što sam rekao da se niko nije povredio, da smo odradili dobro trčanje, što nam je u ovom periodu najbitnije, a rezultat igra će povremeno dodaći. Većinom momaka ja poznajem ovde, dok sam bio u Čukaričkom protiv nekih sam i igrao, tako da to nije problem. Tu je i trener sa kojim sam sarađivao, manje više znam zahteve. Naravno, bit će tu i noviteta, što je i normalno, ali na meni je da se priviknem što pre, to je najbitnije.